Evo danas je krenula škola judoa u Mladenovcu, judo klub. Marko Simović, trener u judo klubu Mladenovac. Dugo Mladenovac nije imao judo, evo sada kažemo krenulo je to deca. Krenuli ste od najmlađih. Pa jeste, to je neka ciljna grupa, nadamo se da ćemo uspeti. Od uvek je najlepše i najinteresantnije raditi sa mlađom generacijom, tako da nadamo se da ćemo uspeti. Pa da, zato što oni najviše slušaju i čini mi se najviše i napreduju. Pa, judo se uči od tih mlađih dana, tako da to je nekako najslađe i najlepše raditi sa njima, jer su najinteresantniji, najlepše sarađujemo sa njima. Praktično oni ništa ne znaju, tako da na nama je da ih naučimo. Da kažemo, ovo će bi njima biti interesantno, ovo je malo guranje, oni to u školi već rade, samo da prenesu ovde na tatami i da imaju kimono. Jeste, to je, da kažem, sport koji je u nekom kontaktu, koji praktično je interesantan svoj deci, ne samo judoa. Nadam se da neće pokušavati to da rade u školu, ipak ne bih volio da dođe do nekog... Kad nauče, ne bi trebalo, dok ne nauče. Ni sad, nikada nauče. Evo da kažemo ono što je ciljna grupa vaša od prvog do četvrtog i od petog do osmog razreda, da ovi malo koji su srednjoškolci, oni su već opredeljeni. Pa jest, to je ta neka od prvog do četvrtog i od petog do osmog, to je ta neka ciljna grupa. Nadamo se da ćemo što više skupiti mladih džudoka, pa nastaviti sa započetom tradicijom Mladenovca. Predsednik Vladimir Marić je krenuo, što bi se kaže, pakleno da priprema kluba. Vi ste tu, da kažemo, da ste u Partizanu i na neki način dajete podršku, odnosno obučavate decu, barem za početak, dok u narednom periodu ne obučite nekog dobrog učitelja koji bi to mogao da radi u Mladenovcu. Pa ja se nadam da će biti toliko dobrih učenika da će moći i oni da nastave tamo gde sam ja krenuo i da sam ja počeo. I na kraju olimpijski sport, u dogledno vreme, verujem da možemo i nekog olimpijskog, a ne mora da bude pobednik, neka makar ide. Pa ja se nadam. Na meni je da što više uložim truda, rada, a na deci je da budu poslušna i vredna, pa nadam se da će... Naše gledalce da kažemo kojim danom su treninzi da bi onaj ko nije direktno učesnik da vidi na portalu Info.m kad može da dovede dete u sportski centar. Utorkom i četvrtkom od 19 časova do 20 časova su treninzi, tako da nadam se da će se videti u što većem broju. Hvala i verujem da će portal Info.m, obzirom da prati 50% sportskih događaja u regionu, biti uz judo klub Mladenovac. Ja se nadam iskreno, hvala.